Ja jedno čekam da nam uđu gosti. Kako su krenuli, bit će zanimljivo. U znaku ljubavi. E, kad smo kod toga, onda ko danas slavi Svetog Trifuna, srećan vam praznik vina. I vinogradara, da. A čestitamo i svima vama koji ćete danas proslaviti dan zaljubljenih. Da, na vas, gosti naši, mislimo. E, i baš zbog toga vodimo vas u Rusiju da vidite kako izgleda ruska romantika. Pošto nemam pojma. Televizija Zvezda iz Rusije zabeležila je trenutak kada je poručnik Tamanske divizije odlučio da zaprosi svoju devojku i to na originalan način uz pomoć 16 tenkova. Sad ću ovo da pročitam. T-72B3. Razumeš se koji su to? To su, pa da, Kolazanski sam isti. E sad, sve se, da nije on. Šta? Kolazanski, sve se odvijelo na poligonu Alabino u Podmoskovlju, gde su se dve tenkovske jedinice postavile formirajući srce. Jeste, i onda je poručnik pozvao devojku u centar, kleknuo pred nju i zaprosio je u srcu od tenkova. Ja mislim da je ovo ostvarenje fantazija. Kako? Broj nisnike muškaraca koji mi sad padio na pamet. Da kažeš ne. Pa gde smeš? Ti kažeš da, onda posla rešavaš kod kuće. E sad, da proverit ćemo koliko su njih dvojica romantični. Pa boga, mi su romantični, kako je krenulo. Jedan je već bio među nama, tada je pokazao svoju čeličnu snagu i profesionalnost i izdržao je ne baš prijatnu temperaturu u našem studiju. Pa ne baš prijatnu je baš onako smanjivanje onoga šta se desilo. E sad, a drugi važi za jednog od naših najboljih pozorišnih komičara, mada njegova žena, također glumica, kaže da je u domu kod kuće smrtno dosadan. Tako da ćemo njih dvojicu uskoro gledati na ženi Komvang dvorane, na sceni tvoj Komvang dvorane u predstavi koja se zove Tamo daleko, jeste, to sam rekla. Naši današnji gosti koji već zabacuju odavde su Marko Živić i Miloš Đorđević. Ako ne odustanu! Dođite da prestanemo da lupamo. Ako ne odustanu, čao! Zagrejali smo se zbog tebe. Ako ne odustanu, ja sam izvio još jedan prstom da ponesem. Ne, ne, sedite, sedite. Da sednem. Čekaj, stani. Miloše, jel se žalio na nas? Jel ti rekao da obučeš rolku, džemper, rukavicu? Nije, baš je pozitivno rekao ja opet kod njih dve. Baš se radao. Miloše, molim te, pazi kad ustaneš da ne poneseš stolicu. Jer se jebe uklopio. Veliki čovjek. Da, ponižava me da sam se ugojio, ali nema veze. Pa ako žena kaže, šta mu je rekao? Ne, dosad. Nije rekao da sam debeo, nego da sam dosad. Tako da nemoj da dodaješ na ženu. Strašno, koliko ste zli, a dan ljubavi, jer se tako volimo. Evo, ovdje smo se voleli, pogledaj ih sliku. A znaš zašto smo se ovoliko grejali? Ti zagrejali su trajali. I oni su se grejali. Ovo se bila... Je li bilo grejanje? Verujte mi, verujte mi, ovo je drugi džemper, nije ovo isto. Nije isto. A kako se gledao ga u sebi? Isti je. Otkuvao ga. Isti je, Marko, ne znam za njega. Da objasnimo, Miloš u šoljama je topao čaj, a grljenje je bilo samo da se malo zagrejemo. U tom momentu u našem studiju bilo nekih, pa jedno 14 stepeni po našoj proceni. Ja sam mislio, super vam je ovaj prilog s ovim tenkovima. I ja sam tamo prokomentarisao, rekao kako bi bilo dobro da je on stavio nju na sredinu tog srca i tenkovi da raspale odmah i završio je... Ja sam se toga pa i prosim... Ovo je odgovor na Natašino pitanje da li su romantični. Pa da, ja mislim da... Pa to bi bio možda vrhunac romantike. Pa možda, na neki način. Razneo sam je od ljubavi. Da, razneo sam je. Zajedno su... Pa ne zajedno, nije on... Ne, ne, ona da me sačeka, ja samo da nešto da dam tetki lek. Pa dobro, šalim. Pa dobro, ne, onda... Ja sam mislila zajedno, pa onda mi to ima nekog smisla. Pa dobro, ajde, vratio mi se. Vratio mi se, ja unutra, ajde sad, bre. Jo, Bože, svi nas sada gledaju kod kuće i kao... Ajde, bolje da pričamo, ono zbog čega smo došli, jel tako? A ti si nam obeležio početak, ti si bio u našem... Prvom uključenju Danilo je radio sa vama. Jeste, sa Terazija, jer bili smo pred premijeru, da, Brodvajske vragolije, da. I bili smo ludi i tada, da. Tako da sam ja na neki način bio, jo, gospode, bože. I tada, kao što si lepo rekao. Ja u stvari uopšte nisam svestan, moj unutrašnji osjećaj je potpuno drugačiji. Tek sad vidim mučena publika sa čim se sreće kad mene gleda. E, a kako su tebe ove kolege prihvatile? Publika će da dobro. Još uvijek nisu me prihvatili. Pa oni ili su odlični glumci pa kao deluje da me vole ili me stvarno vole. Ne, ne, lepo je. Pa ja se trudim, ja sam vrlo adaptabilan. Trudim se kad dođem u neku novu sredinu da se uklopim u tu novu sredinu. Mada vole ono kao, jao, došao on iz Narodnog pa sad nešto ovde se pravi. Nešto faci. Tako da me ponižava. Pa što ti iz Narodnog su kao elita, jel?
Pa ne znam, možda su nekad bili, ja sad mi smo svi, rezultati to ne pokazuju. Malo provociram. Laboratorija daje potpuno drugo, bris je strašan, ali ne, nego vole tako, valjda. Pa neko svako leči svoje komplekse, dobro, pa moramo sad, šta će, šta. Imam i ja svoje. Ne, ali ovo ti Nataša daje se malo, zašto da posle ove najave, kao žena kaže, da je se malo da te hvalimo kao narodno elita. U stvari, svi koji smo stalno zaposleni smo elita, ovim što su honorarci, oni su katastrofa. Ti honorarac? Ja sam zaposlen. Elita takođe. E pa Elito, da te pitam, i ti si imao jedan važan, tako si napisao, aplauz. Poseban aplauz. Ajde. Šta sam to rekao? Šta li ti pišeš po Twitteru? Pa čekaj, poseban aplauz u Beogradskom dramskom. A, u Beogradskom dramskom? Da, leti smo Tukavić i Gnezd. Beogradsko dramsko je sad uvelo taj neki princip evropske igranje po predstavu blokovima, što je malo i naporno. Na engleskom igraju? Pa, da, on blocks. Šta to znači da igrate... Znači da se recimo na to igraju se recimo jedan naslov tri dana za redom. Pa onda, ali znaš šta je tu fora? Fora je u sledećem što se spoje jedan naslov tri dana, pa odmah sledećih tri dana je drugi. Tako da sam ja jedno prošlog meseca imao 17 predstava u nizu različitih naslova. I to je onako, to jeste evropski sistem, ali je... Da se pokazuje kao dobar. Pa, za sad, ove predstave, iskreno da budem, koje ja igram, u kojima ja igram, to je Leti iznad kukavičeg gnezda, to je taj Lilijum koji je nova predstava. To su hitovi, tako da... To su hitovi i to je stvarno puno. I ovde je bilo, da, ovde jeste bilo čudno, jer smo igrali Dragan Mirogrić i ta cela ekipa Leti iznad kukavičeg gnezda. Da, da. I što se volite? Da, dobri su prijatelji. Dobri su prijatelji. Da, ljubavi, div. Tu je bilo hladno u BDP. Pa smo se grli. On se grli samo kad mu je hladno. Nema to veze sa ljubavi. Ma kakvi to je. Ja čekaj, već 10 godina, je li to ovako 10 godina? Pa samo na dan zaljubljenih. 15? 10 ili 15 kukavičeg? Ja ne znam, nemam taj podatak u glavi, ali mislim da je tek bude 12. Ali preko 200 predstava je bilo. Ove godine je lepo, idemo na Brijune da igramo tamo, taj festival, pošto je Rade Šerbeđa igra u Beogradskom dramskom. I Beogradsko dramsko jeste otvorilo malo prozore s dolaskom Juga Radivojevića. Rade se neke zanimljive predstave, dolazi iz Burg teatra neki reditelji koji, ja ne volim baš tu vrstu teatra, koji kreću da istražuju. Nema teksta, nego sad smišljamo nešto. Autorski projekt. Autorski projekt. Improvizacija. Da, i onda kao sklapamo. Ja sam stvarno imam 47 godina. Ne mogu više ništa sklapati. Ne bi ja baš da improvizujem. Baš da sklapam mnogo. Dosta mi je Miloša da ga gledam za ovu predstavu što radimo. I recimo ja stalno govorim, pričam sad tu s kolegama i Miloš kaže, ljudi, ja hoću stalno kroz mizanse. Rekao, stani Miloše, čoveče, daj da vidimo prvo tekst. Rekao, to ti je kao kad ofarbaš auto, središ ga sve, a nemaš motor. On s polja super izgleda. I onda se tu naravno malo kreće. Kaže da je moj sistem rada pogrešan. Pa vi ćete se posvađati do te premijere tamo daleko. Mi inače se ne podnosimo, mi se sad samo usmijekujemo jer su kamere otključene. A čekaj, dok ne dođemo do toga, sad me malo brine, jer si ti, Miloše, u stvari sada nekako na pragu možda najodgovornije uloge u tvojoj karijeri. Ti si sada uzeo u prvu klasu studenata i slušamo Marka i pitamo se ovako zabrinuto čemu ćeš da ih naučiš. Zašto joj, gospode svet? To o čemu ću ja da ih naučim, o tome neka brine uprava fakulteta koji koja me dovela. Da, ali ne, meni je ovo svakako uloga u ovoj predstavi tamo daleko je meni veliki izazov, zato što prvi put sam dobio da igram čoveka koji bi trebalo da bude miran, spor, tih i povučen. Ja ništa od toga nisam. Ali umeš da glumiš da jesi? Pa ja se nadam da umem da glumim da jesam. Ne, svakako, dobro, ja jesam sada i u tim godinama i u tim povredama, da moram da budem malo mirniji na sceni, ali svakako mi je izazov. Svakako je izazov i sam ovaj tekst koji je adaptacija scenarija za film Zelena milja. Od svih nas glumaca, mislim, zahteva mnogo dubioznije i promišljenije uloge, zato što se prosto mesto na kome se radnja komada dešava, taj zatvor, to da su tu svi ljudi koji bi trebalo da budu ubijeni kroz par dana, treba stvoriti tu atmosferu, a da opet bude gledljivo. To nije ništa komično. Pa mislim, ima tu nekih sitnih situacija međuljudskih, komičnih. Ljudi idu na smrt. Tako je, ali u suštini... Kao i taj film, kao što je film, nosio neku toplinu. Bez obzira što ljudi idu na smrt, ovde ima, nema komičnog, ali ima tog nekog melodramskog prvenstveno
toplog ljudskog. Toplog ljudskog, jer recimo svi ti, ja igram za zatvorenika, odnosno ovog, nije zatvorenika, nego čuvara zatvora koji je potpuno psihopata. To je onaj, ako se sećate, koji je ubio onog Miša i tako dalje. Što je meni zanimljivo... Onog Miša u ovo, da. I ovo što je meni zanimljivo, jer nekako se me zovu u posljednje vreme za te uloge negativaca. Da li se moja duša promenila ili su neki, ili me već sad ljudi, kako sam stariji, sve više vide zlobnijeg. Ali šalim se. Šalu na stranu. Ali i to je meni zanimljivo, ekipa je dobra. Jedino mene malo brine, ja nisam čovjek koji voli te velike dvorane, da Komak Arena, dvorana nudi sad renovirana dobre uslove, ali ja mislim da je pozorište intimnija stvar. Mislim da sve preko... Mi smo sad skoro igrali, kad su cvetale tikve u Srpskom narodnom pozorištu na velikoj sceni, gde se održavaju opere i baleti, tu je bilo 1100 ljudi. Beogradsko dramsko je gostovalo tamo. I sad Miloš i ja se bijemo, ne ovaj Miloš, nego Biković i ja imamo tu zadnju tuču da isto igra negativca. Mi smo kao Matrix letali po 10 metara da bi kao malo raširili na onoj velikoj sceni neke udarce. Pa kao, hoću da kažem da velike scene... Traže bliskost u stvari sa publikom. Pa da, i znaš, i ti tu daš ogromnu snagu. Musical je drugo, ti imaš bubicu i to je sad druga tema. Ovo traži, ja mislim da pozorište mora da bude intimno. Nadam se da ćemo mi ovde... tog 30. marta, je li tako? Da, 30. marta. Postići tu intimu, jer je ovo intimna priča tih nekih... Ali ima dosta vremena. Ovo je... U stvari, je li ima? Što nas je utešilo? Ne, to je pitanje za njih. Da li je kad znaš da ti je premijera, ne znaš ti glumce, Maja. Znači, 30. mart je, koliko ja znam iz iskustva, to je sutra u glumačkom svetu. Pa je li sutra ili imate vremena? Ajde. Ajde, koje je pravo? Da se stvari skačkaju. Ja sam skoro pričao s nekim drugom koji se bavi 15. biznisom i rekao, znaš što je interesantno? Ti ujutru kad ustaneš, glumac kad ujutru ustane, zna da neku predstavu ima. On možda ne razmišlja o toj predstavi, koliko god je puta igrao. Ali mu podsvest strašno radi. On se ceo dan malte ne priprema za tu predstavu. Juriš decu, kuvaš ručak, ali ti si već u tom. To je, valjda, takav je posao. I ja znam ono trenutka kad sad, ja ću večeras, ne znam, kad obučem taj neki kostim, ja ću tačno znati nekako drugačiji organizam funkcioniš. Tako da si ti delimično u pravu. Nije baš sutra. Ili si dosadan kod kuće. Nije baš sutra, ali ima vremena. Sad se izvadi da sam i ja u pravu, molim se. Ali ima vremena, ali jako je važno da je atmosfera dobra. Ja više sam... Malo imao sam preko 100... Nima se nerava više, da se radi sa ljudima koji te nerviraju. Nima se nerava, to dođe s godinama, to je tačno. Ja igram isto čuvara, ja igram tog čuvara koji je, jel te, tu dugo, koji je jako blizak sa glavnim čuvarom u zatvoru kog igra Vujke. I to je prosto, i meni je veliki izazov, zato što sam ja nekako do sada krdo idiota nekih i nekih ludaka i manijaka odigrao, ali to je da sve ide sa tom mladalačkom energijom, a sada malo ovi mirniji, kako da kažem, ljudi neke dublje unutrašnjosti i ti neki drugi nivoji koji bi sada trebalo, jel te, sa ovim godinama i sa koje podrazumeva i neka ljudska i glumačka zrelost da donesu sada na scenu nešto novo. A da vas pitamo, ko je Jevrem upravnik zatvora, pošto je najavljen kao specijalni gost, ali smete da nam kažete? Ja bih se branio ćutanjem. Ja ću se braniti ćutanjem, da to bude iznenađenje. Hoće biti baš veliko iznenađenje. Kako nas gleda, ne mogu da verujem da bi ovo... Pa ne, nego razmišljam kako žena. Pa ne, nego čemu sve ovo? Samo malo, da, samo smernice. Ne može tako. U kom pravcu da razmišljamo? Autoputem, ka Šidu. Pa ne, evo, samo da kažemo recimo da je glumac Narodnog pozorišta. Dakle, elita je u pitanju. Sjajno. Stavno zaposle. Rekli autoputem, da, malo mi je drugačija asocijacija bila. Pa dobro, malo dan zaljubljenih, malo se šalimo. Šalimo se malo više. Ona je već mislila gost iz Zagreba ili nešto. Ona je već stigla. Ili ja sam to mislila? E sad ti reci šta si mislila. Dobro, reći će nam. E, i dobro, 30. marta, premijera, vidjet ćemo se mi još do tada na vašim probama. Pa ćete, kad budete bili malo, ste ga ono, u frci od premijere. Onda ćemo da dođemo mi da vam dodatno zakompletujemo. Da, vi ste svakako pozdrav. To je jedan fini taj partnerski odnos. To je, lepo je što stvarno puno pomožete
zapravo vaša emisija pomaže umetnosti i umetnicima i to je jako važno, dobro, jeste misleće žene i uvek je zadovoljstvo biti kod vas, tako da sam se ja sad dogovorio ovde da stavim jedan krevet i kad vam neko prifali, ja sam tu. To je to. To samo treba, malo. I naravno, tako, da. Tu... Voliš da spava, treći... voli da spava blizu mislećih žena. Da, treći put i treći put će isto biti crveni džem. Marko, ti si nama tako drag gost i toliko volimo da dođeš da ti možeš nama budeš i redovan gost. Ne da nam neko prifali, nego... Možda da, pošto imaš sve tvoje blokovske predstave, da dogovorimo odmah blokovsko gostovanje. Ja neću ni da izlazim danas. Ne, izli, ostaje tu. Sve dogovorimo. E, samo me zanima jedno, koji je Zelenu milju preveo Tamo daleko? Ne znam ko je to dramaturg radio. Pa ne, ja koliko znam, Marko Jovičić koji je reditelj piše adaptacije i režija Marko Jovičić koji je baš došao do naslova, mada u tekstu postoji replika pred kraj ovaj komada gde se izgovara, mislim, Tamo daleko, ovde Tamo daleko uopšte nije u kontekstu Tamo daleko, pesme Tamo daleko, nego se na kraju teksta kaže otići tamo daleko, u smislu otići u smrt. To je taj ceo komad je u neku ruku posrbljen. U smislu da se to dešava kod nas. I u Beogradu je radnja. Da, kod nas. Između dva rata i tako dalje. Jer, mislim, jednostavno raditi neku imitaciju Zelene milje tako velikog filma, nego to nemoguće. Tematski je to uzeto i mislim da je dobar naslov Tamo daleko. U Zelene milje oni, ne znam, stavljaju te... Jeste, pogotovo ako je smrt. Tako je. Nadajmo se da je daleko. Da. I tamo stavljaju na električnu stolicu, ovde se egzekucije izvršavaju vešanjem. Scenografija je ogromna, impozantna, stvarno. Oni su se jako potrudili oko toga, još samo da dođe gluma i predstave tu. Hajde, doće valjda i ta gluma. Valjda je gluma, ako me vidiš, gluma. Gluma dođi. Gluma, ajde, dođi ako me negde vidiš, molim te, ako me sretneš. E, možda ti dođe gluma sad dok se budemo igrali, hoće to obično. Ajde, igra i pobedi. Dakle, ako niste znali, igramo se i pobeđujemo za dečije SOS selo dr. Milorad Pavlović iz Sremske Kamenice, koje nam je danas posebno važno. Jeste, zato što vidjet ćete, pratite našu temu dana. A Marko Živić će biti naš jedini gost koji je u stvari nam pomogao da zaradimo 20.000 dinara danas sa ovim gostovanjem. Pa bravo za tebe. Da, zarađivao. I doći ćemo uz pomoć naše SBB fondacije do cifre od 100.000 danas. Bravo ti. Ovako, ništa igramo. Samo da vam postavljamo pitanje, jesam, nisam, na primjer, da li ste nekada lagali kako biste dobili ulogu? Da li si lagao nekad? Da bi dobio ulogu? Ne lažem. Pa pokaži. Ja mislim da jes. Ne znam tačno da kažem kada, ali pretpostavljam da. Šta lagao? Nešto sam... Lagao ti pa ne znam. Imaš neke posebne veštine koje u stvari nemaš. Eto, ja jesam. A šta si ti mislio da je lagao? Pa ne znam. Sigurno sam. Sigurno, slagaću ako kažem da nisam. Bolje da kažem da jesam, ali nisam sigurno. Jes. Ti lepo kreni, jesam, budi, bi si poštrpar ovde u emisiji. Ajde, nemoj strglumiti tu sad. On sam najviše laže. Ju, moje pitanje. Da li vas je neko slučajno video gole? Slučajno? Slučajno. Upade. Da. Da, pa babica kad sam se rodio. To nije baš bilo toliko slučajno. Dobro ti radi mozak, Marko, odmah se. Ja kažem, meni je majka rekla da me je babica videla. Nisam ja baš bio svestan toga, ali... Miloše, ti slobodno obrazloži. Meni jesu, od meni i deca moja i ono upadno... Zato što ja inače tako... Idem go. Idem, da, tako da... Ali... Ćuti, ajde. Marko, kao da on. Ne ćuti, nego reci. Za to golo. Treba Beogradsko dramsko da radi Zeleno čovjek Montenegra u Crnoj Gori, ko produkcija nešto, levo desno, nije ni bitno. I peti je glumaca Beogradskog dramskog, peti je Podgoričkog teatra i ne znam, igraće se u Budvi i tako, da vas kratim. I unutar ove ekipe, od nas je igra Andrija Kuzmanović, ja i još par kolega, i Andrija Kuzmanović, koji je poznat kao jedan odličan darovit glumac, ali koji kasni, on će zakasniti na svoju sahranu. Što odlični smo prijatelji, pa mogu to. On kaže ovako, ovim uzrečicu Pepi. Pepi vidi, Pepi kaže, stavljamo auto na voz. Da. Spuštamo se lepo dole. Odemo dole, lepo, Ada Bojana, 3-4 dana. I onda ovo. I sad sve to sluša organizatorka Beogradskog dramskog pozorišta, šta, obojica ste u predstavi? Pa da. Bože,
oni kaže njoj, naše saučešće. Pa gde ću ja da vas hvatam, bre, po Adi Bojane, jeste normalni? Slučajno. Znam si ja gola sa mobilnim telefonom, idem i tražim vas. Jeste vi normalni? Jeste otešli na to Adi Bojane? Ne, ovo gleda. To je buduće. Buduće golotinji svoje. Ajmo treće, da li ste ikada tokom celog dana nosili nešto na opačke, a da niste primetili? Tek si došao kući. Da, ja, da. Da, ja, ja ove sve podmajce, možda čak i ovo, čekaj da vidim. Da proverimo. Evo, majke mi moje, ovdje. Si na opačke, da li je moguće? A to namjerno? Ne, nego ja kad se opere, kako se osuši, ja tako... Strašno. Neki put je dobro, neki put nije. Znaš zašto? Zato što... Zašto? A čarape i... Pa ja mogu da... Nemo da se izuzvane. Mogu da vam pokažem ako želite. Do, ajde. Ne znam baš. Pa vidi, evo vidi, recimo ovo naziv firme verovatno treba da stoji s polja. I u redu. Da, s ove strane. Da bome. Da, opačke ili ukršteno? Da, u drugu, ja? Ukrstio je, ukrstio je. Nisam. Jeste, ukrstio je. Ali ima ovaj... On je zaštićen od uroka dividus. Jedna majica na opačke, čarape na opačke. Ja to tako... Zašto je to? Verovatno je podsvest. Prvo, ja sam ceo život, jedino šta me najviše, moj životni san je da obiđem svet samo sa karticom. Ma neću imati nikad toliko para. Da. Ne, znači, uvek me je mrzalo da vučem kofere, da se preslačim, da se preslačim i da tražim sad kao nešto za kupovinu. To su te stvari. E, sve mi je Bog vratio nazad. Vučem kofere, obučem se ujutro, skinem se za probu u radno delo, obučem se, vratim se kući, skinem se u kostim, skinem se... Ja se više put i zato verovatno sam kreće moj lični otpor prema tome da više... Evo, videli ste, nema šta. Samo dok ne dođe da kartica. E, kartica. A zamislite, samo život. Za dan zaljubljenih, recimo da mi sad neka dama pokloni karticu. Dame, čuli ste. I da ja mogu jednom dva meseca da putujem. I sad ono, čim ti se ne pereš ništa, samo ostavljaš beskućnicima. Daj ju posnovu. Farmerke, znači ništa. U kom svetu on živi? Pazi, dama njemu karticu. Ali ne, ne treba njemu mnogo za sreću, samo kartica. Samo kartica. To je Romanu Jack Richard. Šta je duhovni čovjek? Samo kupuje novo. Imamo još dva pitanja. Da li ste nekada imali tremu kada ste prvi put upoznali i radili sa nekim starijim kolegom? Da. Ko? S kim? Ja se sećam, moja najveća trauma je bila kada sam došao prvi put u Narodno pozorište i radio prvu svoju predstavu Faust pre 120 godina i sa pokojnim Pecom Ejdusom sam došao na prvu probu. Ja nisam smeo u oči da ga pogledam, ja sam mislio da ako ga pogledam da ćem da kažu ne gledaš, ne daj negde drugo. Strašnu sam tremu imao i to mi, posle smo radili godinama i puno predstava, ali nikad neću zaboraviti taj zbog. Ja sam koklinac počeo, to je bila neka čuvena predstava, baš je dobra bila, Rekviziter se zvala. I igrali su Đuza Stojiljković, Vlastimir Đuza Stojiljković, Ilija Lašić i ja. I ja klinac, mislim, to je bilo pre 20 godina. I više. I više. I Đuze imao, i Pecu sam ja mnogo volio, to sam ga imitirao prošli put kod vas, ja mislim. Jesi. Ali Đuze imao tu neku toplinu i toliko neku, ja mislim, to je najkompletniji glumac koga sam ja imao prilike da sretnem, a sreo sam ih mnogi. I nekako te obori svojim, ne znanjem, nego svojom toplinom i visinom. Dobro, sad si mene sreo. E, pa sad. Da, imamo još samo jedno pitanje. Da li ste ikada zakasnili na predstavu? Ne. Ne, ali neko hoće ako ne krene odmah. Neki put sam na pola zakasnio. Moraš da ideš. Da se ne bi desilo večeras i da vas pustimo da idete. Jel može? Pošto smo dva minuta probili da govore na vreme. U bloku mora da se radi brže. Gotovo, hvala. Tako, ajde brzo da vidimo paketić. I evo i 10.000 dinara. Div. I imamo 100. Za dečije selo u Sremskoj Kamenici. Hvala. Najlepše. Hvala vam, devojke. Hvala puno i vidimo se na probama za daleko. Čekaj, Marko, imaš taman vremena da vidiš priču o jednoj od najtalentovanijih srpskih pijanistkinja ili odnosno pijanista, muškarac u pitanju, Adem Mehmedović. I jedna operska pevačica iz Novog Pazara. Mubera Skrijelj. Snimili su CD sa 12 najpopularnijih sevdalika. Ne, ali oni stvarno nisu normalni. I sada postoji spot za jednu od njih i ona je nastala baš u Novom Pazaru i ovdje ćemo stati. Ta sevdalinka i emocije koje se njom prenose mogu dobro da zvuče i u izvođenju operske dive i virtuoza na klaviru pokazali su Novopazarci. Adem Mehmedović i Mubera Škrijelj. Na ideju su došli slučajno, iako niko od njih dvoje privatno ne izvodi ovu vrstu muzike. Spojila ih je emocija koja je suština sevdalinke. Sevdalinka svaka ima svoju priču i nosi posebnu emociju, a svaki pevač, solo pevač, teži ka tome da iskaže i
pokaže emocije, što je jako lepo i interesantno. Mi smo pravili izbor sevdalinki koje su onako mogle da se izvedu upravo uz klavir. Gledao sam baš jednu emisiju mnogo davno. Sad sam se setio, jedan je čovek rekao za sevdalinku da je to bluz sa naših prostora. Sevdalinka opet s druge strane sve više kako vreme prolazi raste u umetničkom smislu. Evo i mi ćemo ovim projektom da doprinesemo time što sam jako srećan. Ali sama suština je ta poetika i emocije. To su uglavnom jake emocije običnog čoveka koji koji se izražava. Među izabranim sevdalinkama nalaze se neke svima dobro poznate, poput Pogledaj me Anadolko, Kad ja pođoh na Bembašu, ali i neke koje dobro poznaju samo Novopazarci, jer su nastale baš u njihovom gradu. Za jednu takvu snimljen je i spot. Značaj ovako dokumentovanih sevdalinki je veliki, jer će solo pevači moći da ih izučavaju, jer će se notni zapisi odraditi za klavirsku pratnju i moći će da se koriste na muzičkoj akademiji. Da se i na ovaj način sevdalinka, ta pjesma koja gaji ljubav i koja pjeva isključivo o ljubavi, o uzvišenoj ljubavi. Da li je to ljubav prema Bogu, ljubav prema dragoj osobi ili prema svome gradu, da li je u jednom dijelu sevdalinka vesela, radosna ili možemo reći da je neka tužna, da se tužno završava, ali zaista sve govore o jednoj uzvišenoj ljubavi koju je potrebno njegovati i to je pjesma sa dušom. Katarina Radović, Nova S, Novi Pazar.